Ženi ostavio kuću i stan. Razvodim se od žene. Žabac se vraća u Parove da se oženi Milijanom. Ne može bez nje. Nemanja Stamatović Žabac je otkrio da će se vratiti u reality iz kog je izbačen, kako bi ohrabrio Milijanu da se razvede i konačno se oženi njome. Kada je Milijana Božić prevarila svog 53 godine starijeg supruga Milojka Božića, niko nije ni slutio da će između nje i njenog znatno starijeg ljubavnika Nemanje Stamatovića Žabca veza početi ozbiljno da se razvija. Vraćam se u Parove, da nastavim ono što sam počeo. Ne moram da objašnjavam koliko nedostaje Milijani, jer svakog dana priča o meni. Vidi se da pati i da se ne snalazi otkako nisam tu. Malo je reći da je Milojko uopšte ne zanima i pitanje je vremena kada će njemu to postati jasno. Slušao sam je kada je rekla da sam ja jedini sa kojim želi da bude i za kog želi da se uda. I zabolelo me je što nisam bio pored nje, ali i to će se brzo promeniti, kaže bivši učesnik Parova i ističe da je zbog svoje znatno mlađe devojke supruzi ostavio sve samo da bi razvod prošao što bezbolnije. Da bih pokazao koliko sam ozbiljan, ubrzao sam proces razvoda. Još traje, ali će sve brzo biti gotovo. Ostavio sam supruzi i kuću i stan, a naš razvod je sporazuman, bez drame, tuče i svađe. Sve sam to uradio da bih se oženio Milijanom, što pre, i da bi ona znala da s njom mislim ozbiljno. Iako me mnogi osuđuju, imam pravo da se zaljubim, a ja sam zaista i iskreno zaljubljen u tu devojku. S njom želim sve i izborit ću se za to da budemo srećni. Iskren je Stamatović koji obećava da će Dragoj prirediti mnogo bolju svadbu nego što je to učinio njen aktuelni muž Milojko.